Avantura u zemlji zagonetki. Bilo jedno malo selo u kojem su živjeli brat i sestra, Luka i Ana. Oboje su obožavali avanture i rešavanje zagonetki. Jednog dana, dok su šetali šumom, naišli su na staru mapu koja je vodila do zemlje zagonetki. Uzbuđeni, odlučili su da prate mapu. Kada su stigli do ulaza, veliki kamen se pomerio i ispred njih se pojavila mudra sova po imenu Sofija. Dobrodošli u zemlju zagonetki. Ako želite proći dalje, morate rešiti moju prvu zagonetku, rekla je sova. Sova je postavila zagonetku. Imam kljun, ali nisam ptica, imam perje, ali ne letim. Šta sam ja? Luka i Ana su razmislili i odgovorili, paun. Sova je klimnula glavom i rekla, tačno. Prolazite dalje. Dok su hodali dalje, Luka i Ana su sreli simpatičnog zeca po imenu Zoki. Zoki im je rekao da ih može voditi kroz šumu, ali da prvo moraju rešiti njegovu zagonetku. Zoki je postavio zagonetku, danju leti, noću miruje, možda sanja, možda bruje. Šta je to? Ana je razmislila i rekla, leptir. Zoki je bio oduševljen. Tačno. Hajde, idemo dalje, rekao je Zoki i poveo ih kroz šumu. Dok su hodali, Zoki im je pričao o tome kako u zemlji zagonetki svaki stanovnik ima svoju zagonetku koju mora rešiti kako bi napredovao. Ovdje svi učimo i zabavljamo se rešavajući zagonetke, rekao je Zoki. Napokon su stigli do velikog zamka gdje ih je čekala posljednja zagonetka. Ispred zamka je stajao stari mudrac koji je rekao, ako želite ući i završiti vašu avanturu, morate rešiti moju zagonetku. Mudrac je postavio zagonetku, bez korijena sam, a raste, bez sunca sam, a sjaji, šta sam ja? Luka i Ana su razmislili i konačno odgovorili, i sneg. Mudrac je klimnuo glavom i rekao, tačno. Dobrodošli u zamak, unutra su pronašli veliko blago i knjige pune zagonetki i priča. Luka i Ana su bili presrećni što su uspeli i naučili mnogo toga. Zahvalili su se Zokiju i mudracu i vratili se kući s pričama koje su mogli deliti sa svojim prijateljima. Zaključak ove priče, Luka i Ana su naučili da rešavanje zagonetki može biti zabavno i poučno. Uz pomoć prijatelja i malo razmišljanja, svaka zagonetka može biti rešena. Ova avantura ih je naučila vrednosti upornosti, timskog rada i mudrosti.